Čovek praznih džepova brže tone. Srpski Sizif bi gurao partijski autobus. Ostavio sam duvan. Duvan čvarci su izuzetak koji potvrđuje pravilo. Svi smo protiv jednoumlja. Mi bi ovako, uz aforizme poznatih satiričara, počeli još jedan komparativ. A vi ga možete nazvati zagrevanje za Brenu ili, sasvim obično, magazin na srpskom jeziku u jedno oblačno nedeljno popodne. Veliki broj kulturnih i sportskih događaja prate obeležavanje jubileja 500. godišnjice, kao i 75 godina od oslobođenja grada. Manifestacije organizuje opština Kumanovo u saradnji sa Fondacijom za kulturu i sport i uz Sektor za kulturu. Program je raznolike prirode i kreće se od dečjih do svečanosti u kojima učestvuju penzioneri. Red kulture, malo sporta, umetnost, naravno, i sve sami projekti koji su dokazali da gradu ne nedostaju ideje i ne fale ljudi za njihovu realizaciju. Ostaje kao i uvek pitanje koje se postavlja u svakom gradu, pa i našem. Koliko košta i ko će sve to da plati? Zorana Kesića smo gledali Onomad i čovek je eksplicitno objasnio da je pogrešno misliti kako bi se novac za jedan koncert trebalo uplatiti jednom bolesnom detetu. A šta je sa ostalom decom? Kako bi se odvijala selekcija kome dati više? Ne postoji toliko pevača ni u Grandu koji bi mogli reciprocitetno vratiti novac u fondove za pomoć bolesnima, za pomoć potčinjenima, omalovaženima. Stoga ostavljamo duge noge za igranje na miru, državu da pomaže operativne zahvate ovde i u inostranstvu, medije da prate budno, a građane ostavljamo da budu pravedniji. Idi ti samo kaži, Šojć traži Mile voli disko i donesi račun. A ko će sve to da plati? Pa preduzeće. Ja to ne slušam zbog sebe, ja to zbog preduzeća slušam. Kako ja da pišem muziku? Piši pod ordevr. Lepa Brena za 4-8. Ja to pisujem. Ajde, idi. U redu. Učenici iz 8 osnovnih škola zasadili su hrast na trgu kod Centra za kulturu povodom jubileja. Ovi su osnovci kasnije uzeli učešće u kvizu Koliko poznajem svoj grad, gde je ekipa iz Krste Misirkova osvojila prvo mesto. Povodom 5 veka postojanja opštine Kumanovo, danas smo bili svedoci da se u gradskom parku učenici iz naših osnovnih opštinskih škola zasadili jedno drvo u znaku i podršci svega ovoga što se je u obeležavanju 5 veka postojanja naše opštine. Nakon ove ceremonije sledi kviz koji je pod naslovom Koliko poznajem svoj grad. 8 osnovnih škola će uzeti učestvo u ovom kvizu, gde ćemo vidjeti koliko deca poznaju svoj grad i u prošlosti, a i danas koliko poznaju svoj grad. Opfaćene su tema istorije, geografije i opšta kultura. Pitanje su pripremili profesori iz srednjih škola na teritoriji opštine Kumanovo, tako da su oni usklađeni prema uzrastu učenika, a učenici koji će se takmičiti na ovom kvizu su uzrasta 8. i 9. razreda. Penzioneri iz Kumanova organizovali su koncert naslovljen Kumanovo u srcu, upravo radi današnjeg praznika, oslobođenja grada, 11. novembar. Večeras penzioneri igraju, pevaju, glume, recitiraju. Sve to u znaku 2 velika jubileja koje obeležava naš grad. Neka je sa srećom, rasti i razvijaj se naše prosperitetno, multietničko, evropsko i revolucionarno Kumanovo. Токму сега деновиве сме во интензивни разговори со Сојузот на пензионерите на... Baš smo ovih dana pregovarali intenzivno sa Savezom penzionera. Pričali smo kako poboljšati uslove i koliko bi bilo realno povećati penzije. Ovog trenutka ne bih mogao reći koliko će tačno iznositi to povećanje, ali veoma skoro ćemo izaći sa ozbiljnom odlukom koja se neće ticati samo iznosa, već i brigi i pažnje prema našim penzionerima.
3 fizička i 2 pravna lica su dobitnici ovogodišnje novembarske nagrade koju opština dodeljuje povodom oslobođenja. Danas su bile i uručene, a detalje nam je saopštio predsednik Komisije za obeležavanje praznika Milkovski. Hasan Hasani, lekar specijalist, pedijatar. Hasan Hasani, lekar specijalista pedijatar, osnovač privatne zdravstvene ustanove Zana Kumanovo, za njegov doprinos i posebno zalaženju u zdravstvenom domenu sa brojnim priznanjima i nagradama od relevantnih institucija kod nas i u inostranstvu. Radovan Gelevski, lekar specijalista za abdomenalnu hirurgiju, rukovodilac odeljenja za hirurške bolesti u opštoj bolnici Kumanovo, autor i koautor brojnih stručnih radova zbog posebnog doprinosa u zdravstvenoj delatnosti i unapređivanju hirurškkih procedura i intervencija. I Dimitar Masevski, istoričar i osnivač naučno-kulturnog društva Paradigma, za njegovu višedecenijsku, kulturnu, društvenu i stvaralačku aktivnost, posebnu u afirmaciji našeg grada putem izdavaštva radova posvećenih istoriji Kumanova. Prestižnu novembarsku nagradu dobili su i ženski rukometni klub Kumanovo i osnovna škola Krste Misirkov. Uskoro započinje renovisanje izbačenog krila škole Braća Miladinovci. Upravo je ovaj objekat dobio najveći broj glasova od učesnika na poslednjoj sesiji Foruma Zajednica kao projekat za rekonstrukciju. Sredstva su obezbeđena iz UNDP-a i Švajcarske agencije za razvoj i saradnju. Prezadovoljna, ne samo od našeg projekta, tuko bukvalno od to... Prezadovoljna sam ne samo s ovim projektom, već bukvalno od inicijative građana na projektima, koji su shvatili da je bezbednost za učenike na prvom mestu i beskompromisni je prioritet. Projekat obuhvaća zamenu krovne konstrukcije, tišlerajske radove, promenu unutrašnjih podova. Nameštaj nam je nov, nismo imali potrebu menjati ga. Jedino što trebamo sami popraviti su intervencije u kanalizacionoj mreži, što kažu naši građani, to je turski stari geriz. Tako da se moramo potruditi da ovaj objekat konačno dobije unutrašnji i spoljašnji izgled kakav što zaslužuje. Ništa nismo ostavili za 501. recimo godišnjicu grada. Otvorila se i izložba autora Borčeta Todorovskog naslovljena Portreti kumanovskih gradonačelnika. O autentično naslikanim gradskim ocima govorio je i naš aktuelni Dimitrijevski. Многумина велат многу работи недостасуваат во Куманово. Mnogi kažu da Kumanovu nedostaje mnogo stvari, ali ipak vi ste nam omogućili da budemo prvi u nečemu. Vaši predsi su napravili od Kumanova ono što je danas, najveća opština u Severnoj Makedoniji. Koristim priliku da vam se zahvalim. Zahvaljujem se prisutnima i velika mi je čast stajati ovde, kao i prethodne generacije koje su se ugradile u našu zajedničku istoriju. Nedostaje još uvek puno toga, ali ostaje nama mlađima da nastavimo tamo gde ste vi stali. Skromnost autorova ne dozvoljava da mu čujete reći, već da vidite njegova dela. Inače, Borče je čovek koji je prvi naslikao makedonske novčanice u nezavisnoj državi. Četiristo dece uzrasta od 4 i 5 godina iz obdaništa Angel Šajče učestvovalo je na polsatovnom sletu sa muzičko-ritmičkom koreografijom, izvrsno uvežbanom i ispred prepune sportske sale. Целата приказна беше раскажана преку... Manifestacije poput ove spremaju se duže vreme jer se radi o sletu, ali dečica i koleginice i svi ljudi iz tima su uspjeli da za 14 dana pripreme sve ovo. Svakoga dana su dolazili ovde da vežbaju i 15. dana su vam predstavili svoj zaista uloženi trud. Novi članovi i niz folklornih nastupa kod nas i u inostranstvu obeležavaju rad Kulturno-umetničkog društva Srpski vez. Osnovni cilj ovog društva je očuvanje srpske kulture, tradicije i identiteta preko saradnje sa makedonskim narodom. Bili smo turneji Smederevo i Beograd, bili smo gosti naših prijatelja iz Kulturno-umetničkog društva Opanak iz Smedereva, iz Vrbovca. Tamo smo boravili 3 dana. Imali su priliku, naša deca su bila smještena po porodicama u Smederevu. Imali su priliku naša deca
U stvari bili su dve grupe isto koje su danas ovde, ove najmlađe, od 7 godine do 16, tako da podeljene u dve grupe, spavali su kod njihovim vršnjacima po Smederevu, imali su priliku da se upoznaju, pa da promene malo i kulturu, da vide kako žive u Smederevu. Proveli smo se fenomenalno, prijem je bio super, isto smo tamo nastupali sa 4 koreografije, imali smo orkestar i pevačku grupu sa nama smo vodili. Smederevo je jedan od najljepših gradova u Srbiji, bili smo na Tvrđavi, u samom gradu, u centru, bili smo na Dunavskom keju, djeca su bila oduševljena od samim Tvrđavom, od rekom, od Dunavom, od grada, od Očeg, od prijemu. Isto tako za poslednjih dana iskoristili smo posjeti, bili smo u Beogradu, bili smo u posjeti hrama Svetog Save, jedan od najvećih hramova na ovim prostorima. Imali su deca priliku da vide to fenomenalno, prekrasno zdanje. Tamo smo boravili jedan deo dana, drugi deo dana bili smo na Kalimegdanu, tako da deca su prezadovoljna, još uvek su pod utiscima, pod impresijama i što je najvažnije, stekla su prijateljstva koje nadam se da će da traje večno. Dostojanstveno i čuvamo kulturu našu srpsku, jezik, identitet, a i ostalom sarađujemo i smo bliski sa ostalim zajednicama i sa makedonskim narodom. U ostalom to kaže, sami vidite, i srpsku i makedonsku zastavu splotene zajedno. Mi u našem kudu imamo i makedonsku decu, to je normalno, ne li? Tako da i to isto je jedan pokazatelj, rezultat što smo ove godine ponovo raspisali upis novih članova, ponovo su došli preko 20 deteta. Tako da sad imamo preko 130 deteta, ne znamo šta ćemo sa njima, ali polako ih uokviramo u nekim grupama, morat ćemo još jednu grupu da radimo. Radimo na organizaciju i oformljanje književnu i dramsku sekciju. Gogoljeva monodrama Dnevnik ludaka odigrana je u Centru kulture Trajko Prokopijev, režirao ju je Đorđi Rizeski, a izveo Boban Aleksoski. Monodrama je dosad učestvovala na 4 pozorišna festivala, a ove je godine osvojila i nagradu za najboljeg glumca na internacionalnom festivalu Batif u Tirani. Gostovanje u Kumanovu rezultat je podrške iz Ministarstva za kulturu kao deo manifestacije Novi kulturni talas 2019. U toku je zamena starih i postavljanje štedljivih lampi, projekat koji se implementuje putem javnog privatnog partnerstva. Zadovoljstvo zbog dinamike u realizaciji ne kriju ni opštinski ljudi. Во следниот период ќе се продолжи. U sljedećem periodu se nastavlja sa osvetljenjem u većim naseljima i u centru. Vidite i sami da je uočljivo i za sada smo zadovoljni dinamikom. Naš interni nadzor koji je uključen u ove aktivnosti vrši merenja koja pokazuju da se na određenim mestima osvetljenje poboljšalo za čak 4 puta od prethodnog, a do kraja decembra projektni partner realizovaće i kompletno novi sistem osvetljenja, kao i njegovo održavanje. Centar za kulturu Trajko Prokopijev proslavio je svoj patronat horskim koncertom koji je izvodio dela kompozitora Trajka Prokopijevoga. Imаме 3 хора, хорот на училиштето Кочо Рацин, основното училиште од Куманово. Imali smo 3 hora, to su hor iz osnovne škole Kočo Racin, hor Kočo Racin iz Skoplja i Sveta Zlata Meglenska isto iz Skoplja. Centar za kulturu postoji 40 godina i mi se stvarno nadamo da opravdavamo sva očekivanja naših sugrađana, da obogaćujemo kulturni život u gradu i da ćemo tako nastaviti i u buduće. U umetničkoj galeriji promovisana je knjiga Pokojnik ili imena Patka našeg pisca Miloša Stamenkovića. Magistar kulturologije Nataša Peševska napravila je odličnu recenziju ovog romana. Ona u svom, kako ga naziva, subjektivnom doživljaju ove knjige kaže da bez obzira jeste li porasli u Kumanovu, čitali stripove kad ste bili deca, na kom nivou vam je ulična škola i filmsko znanje, da ćete doživeti roman poput nečeg što je trebalo baš sada pročitati ili kao teško štivo što će na nekoj polici čekati vaše dobro raspoloženje. Roman Pokojnik ili imena Patka čita se u jednom dahu. Stamenkovićeva umešnost je analizovati tamne strane čovekovog bića bez da pritom zauzima stranu i da u isto vreme na drugi kraj vage stavlja teg milosti i ljubav Božju. Izuzetno sam zadovoljan, stvarno je bio veliki odziv i došli su
dosta ljudi koji su bili zainteresirani za knjigu i za prezentaciju. Pa nije teško da se napiše, veoma teži je proces da se objavi knjiga. Posebno ako još uvek niste afirmirati se ni kao pisac, jer ovo to je mnogo teže. Da napišete knjigu možda vam treba mesec, 2 ili 6 meseci, a da objavite knjigu mnogo je duži period. Pa motiv je, glavni motiv za knjigu je jedna rečenica iz Novog Zaveta koja govori da se sila Božja u nemoći pokazuje. Je bio kao motiv i želeo sam tu rečenicu da prezentujem u realnom životu, mislim u imaginarnom zamišljenoj priči. Zato sam i odabrao takvog junaka knjige koji u stvari u romanu i ništa ne govori, o ničemu ne priča, jer on je u stvari lik koji strada od udara groma u priči i on i nema o čemu da govori u romanu. I preko tog lika sam hteo upravo da pokažem da ne računamo na neke okolnosti kao što je Božja pomoć ili nešto što nemamo u našim planovima. Da, religiozno, ne, ali ja sam religiozan, ali moram da kažem da knjiga nije religiozna iako ima religiozni narativ. U stvari priča je, kako da kažem, je čista suprotnost. Naprimjer, to je kao roman Foucault'ovo Klatno od Umberta Eka da uključite Bob Rocka iz Alan Forda ili kako bi junaci italijanskog pisca Nicola Manitija da razgovarali sa Svetim Jovanom Damaskinom, nešto. I imamo u romanu i elemente Dan Browna, jer se pojavlja jedna mistična knjiga, novela Arkana ili knjiga Tajni, tako da je sve to začinjeno. U suštini knjiga nije religiozna, jedino ima religioznu poruku na kraju knjige. Ženski je rukometni klub Kumanovo na domaćem terenu ubedljivo slavio pobedu u susretu sa Vardarkama. Iza branice trenjera Simovskog ovako su dobili nove poene, s tim što ostaju na vrhu sa niti jednim porazom nakon odigranih 8 kola. Se spremavme mnogo za ovaj nadprevар. Puno smo se spremali za ovaj meč i mislim da smo bili uspešni, sa minornim tehničkim greškama koje su one iskoristile u jednom trenutku i uspele da nam se približe, ali odbrana nam je bila sjajna i smatram da je ključ uspeha bio u tome, pa tako se zaista nadam da ćemo završiti sezonu neporaženi. U prijatnom ambijentu kafani u Sokače kod popularnog Mimija Veštera ja i moj cenjeni gost Oliver Miloradovski sedimo i zamislite slušamo lepu Brenu. Šta ću ja u tvom životu? Dobrodošao, Miloradovski. Dobro vas našao. Hvala na pozivu. Možemo se ne persirati i tako da uspostavimo jedan dogovor još na početku. Ugovor. Dobro. Oliver, čula sam, čula sam, umalo da kažem, jedna ptičica mi je rekla, mi smo medijumi, mi sve prvi saznajemo, da si bio u opciji za kandidata, da te je neko želeo kandidirati, nisam sigurna je li grupa ljudi ili pojedinac, za novembarsku nagradu grada Kumanova. Baš sada kada slavimo 75. godišnjicu oslobođenja, baš danas, 11. novembra, i veliki jubilej, 500 godine grada, postojanja. Žao mi je što ako te nisu kandidirali, žao mi je ako nisu uspeli u tome, jer po meni, i ne laskam ti uopšte, i ti to znaš, ti bi bio savršeni, ne kandidat, nego neko ko bi trebao da uzme novembarsku nagradu. Lepo je da se čuje takva informacija, da neko ceni rad nekog građana našeg grada. Prvi put čujem da takvo nešto postoji, zato što od mnogo stvari koje radimo u životu često imamo premalo vremena da bi mislili na nagrade. Gledamo da što možemo više uradimo u toku dana sa našim poslovima, sa našim privatnim zanimanjima i sl.
Tako da, drago mi je da je neko želeo da me predloži za takvu nagradu. Da neko razmišlja na takav način, to je stvarno izuzetak u našem gradu. Dobro, novembarske nagrade će biti i sledeće godine. Zanima me, Ronin Dojo radi već više od 15 godina. Zašto Ronin Dojo i u kom trenutku si ga stvorio? Zašto ti si idejni vođa, ti si jedna mašina, ti si u stvari čovek mašina. Zar nisi razmišljao u pravcu možda da ćeš biti ne napadnut, nego opsednut ovih nevaspitanih roditelja koji žele samo svoju decu da pokušavaju da ih stave uz što više sportskih aktivnosti, pa engleski, pa francuski, jer deca danas ne uče u školi ono što trebaju naučiti, po mom mišljenju. Mi plaćamo privatne profesore, školski sistem nam nije takav. Jesi se bojao da će možda Ronin Dojo biti nekada neuspešna priča? Nikada. Znači, od samog starta ideja za Ronin Dojo je bila velika ideja. Bazirana je na jednoj staroj romantičnoj samurajskoj priči. Stari film o 7 samuraja, koji datira sigurno 67. ili 8. godine, tako nešto. Kurosavin? Da. Da, 60-ih je bio. To je bila ideja da napravim klub gde će da se treniraju različite borilačke veštine i da će za svaku borilačku veštinu da bude odgovoran po jedan samuraj. Tako je počela ideja 2002. godine, krajem 2002. godine. Mnogo lokacija, mnogo promjena, mnogo odricanja, jedna velika ideja koja 2 godine nakon tog prvog susreta sa tim nekim mojim prijateljima je urodila sa stvaranjem kodeksa Ronin Dojoa, koji je do dan danas slabo čitan od mojih učenika, zato što još uvijek mislim da treba se doda neka stvar, ali koja perfektno pokazuje šta je u stvari Ronin Dojo kao ideja. Da je to na prvom mestu mesto gde ljudi treba da bivaju bolji ljudi. Da uče o svom karakteru, da uče kako da se ponašaju, da uče da cene jedni druge, da raspoznaju vrednosti, da prvo budu ljudi na prvom mestu. Sekundarna ili druga ideja je u stvari da oni nauče da se odbrane od svih nevolja i nesreća u životu. Dobro, znači potpuno je pogrešna ona prvična perspektiva ocena koju ljudi imaju da želite od nekoga napraviti Chuck Norrisa. Je li tako? Suština svake borilačke veštine je da moj sin bude Bruce Lee ili Chuck Norris ili Mike Tyson. I to je u redu. Ali ako ti ne objasniš roditeljima i samom detetu, ako ne objasniš da on kad bude spreman kao Chuck Norris ili Bruce Lee, kako on sme da upotrebi tu veštinu, onda mi ćemo napraviti samo siledžije i ljude koji neće se uklapaju u društvo. Znači, suština našeg sistema je da mi stvorimo savesne građane koji će da nauče šta je opasno, ali da to opasno potrebe samo kad se nađu u nevolji. Da shvate da imaju oružje koje nije za sticanje nekih materijalnih dobra i mi ne pravimo kriminalce, to je na prvom mestu. Kad ti naučiš koliko je neko oružje opasno, ti počinješ da poštuješ, da respektuješ to oružje. I to je suština. Kad ti se nađeš u nekoj nevolji, onda imaš alatku koju možeš da upotrebiš, kao u svakoj profesiji. To je to što mi radimo. Znači, mi učimo ljude da svoje telo i svoj upotrebljavaju u situacijama nevolje. Ne različno kao što neko misli, sad će moje dete da nauči da se bije i on će da se bije gde stigne i da radi šta hoće da radi. Vi u stvari stvarate na neki način intelektualne ratnike. Apsolutno, apsolutno. To ja bar tako shvatam. A koja vam je najveća satisfakcija tokom svih ovih godina uspeha Ronin Dojoa?
Je li to kada čujete da, recimo ja sam malo pre nego što je počeo ovaj intervju, čula od jednog roditelja, kada sam mu rekla ko dolazi na intervju, on je rekao, pa to je od moje ćerke trener. Zamisli, Ivana, ona mene ne sluša, ali kaže, ja ne smem razočarati mog senseja. Ako čuje da sam bila loša u školi, on će me grditi. Znači, disciplina koju vi stvarate, impakt dece, kako se preslikava u satisfakciji na vas lično kao trenera i vlasnika jednog kluba? To je i najveće zadovoljstvo kad se radi sa decom. I najveća ideja i najveći cilj ovog što radimo. Da deca budu bolji ljudi. Ja sam imao učenike koji su kod mene došli sa 6 godina, koji sad imaju 26 godina. Koji su porodični ljudi sa svojom decom, koji svoju decu vaspitavaju na isti način na koji sam ih ja vaspitavao. Ja sam ih povukao sa ulice, koji su mogli da završe u nekim kriminalnim vodama i slično. I oni su mi zahvalni do kraja života. Isto to radi po svetu gde sad žive. Isto se zanimavaju sa borilačkim veštinama. Tako da, kad vidiš da neko dete odraste onako kako što bi svaki roditelj želeo da mu odraste dete, koje poštuje, koje ima lepu viziju o životu, koji zna za toleranciju, za poštovanje zakona prirode i zakona društva, sreća je neizmjerna. Dobro, Oliver, sada nešto i privatno. Čovek sa takvim kapacitetom, poput tebe, ja znam i sigurna sam u to da si imao bezbroj prilika da odeš odavde. Jednostavno si imao bolje neke životne ponude. Ipak si izabrao da priču Ronin Dojo, priču kumanovsku priču, gradsku priču. Sećam te se još iz vremena kada smo slušali heavy metal, kada si i ti učestvovao na gitarijadama i slično. Zašto si ostao? Kaži mi bar 3 dobra razloga. Postoji jedna kampanja sad, između ostalog, zove se Sakam da ostanam. I baš mi je bila motiv da ti postavim ovo pitanje. Odgovor je veoma prost. Romantičan si. Sad ćeš reći, zaljubio sam se. Ljubav je nužda. Ljubav je nužda i ljubav ne dolazi kad mi hoćemo da dođe, ona dođe kao neka ptica doleti od negde. Kad se najmanje nadamo da nešto tako postoji. Kakvo ti je to samurajsko samopouzdanje, kad te jedna ljubav obori, tako lako? Samuraj je jak sa jedne strane, ali sa druge strane svi smo mi neimuni na neke stvari, neimuni na lepotu. Priroda je sama po sebi lepa. Mi ne možemo da odolimo prirodi i ne možemo da joj se ne radujemo. Ima onaj termin koji spominju naši stariji ljudi, kažu stari ljudi kod nas, drvo bez korena. To su ljudi kojima nije bitno gde žive. Tačno. Moja kuća putujuća. Pa to su u stvari američka je to priroda. I u redu je da neko hoće da prošeta negde, da vidi kako živi drugi svet. Ali moje mišljenje je da tamo gde si rođen, da ti je tamo najbolje. I trebamo se boriti. Trebamo se boriti i trebamo ostati. Poenta lepog života i budućnosti je u ostajanju. Nije u... Ostajanje ponekad može biti ono što Makedonci kažu trpenje. Da trpiš. Pa ne treba da trpi čovjek. Kad smo mi više tražili od jedne kafe jutros, od neke čorbice za ručak i od... Tražili smo i tražimo. A oni mladi ljudi koji traže kafu od svojih roditelja, a nemaju za sopstven džeparac? To je loše. To je problem društva i verovatno zato zbog toga mnogi odlaze jer misle da će tamo da nađu nešto drugo. I verovatno neki i nađu, koji imaju bolju profesiju, možda kao što je situacija sa medicinom, sa elektrotehničkim inženjerima, sa kompjuterskim stručnjacima. Oni verovatno i nađu bolji život tamo. Da, ali ljudi iz tih profesija, oni nikad nisu ni očekivali ni ovde dok su živeli za kafu od svojih roditelja. Tako je. Tako da u tome je razlika. To je tačno. Tako da, ne znam, vezan sam za ovo mesto, vezan sam za svoje ognjište, tako da se izrazim.
volim da ovde stvaram i volim da ovde ostavim pečat i da radim sa ovom decom. Kad sva deca odu odavde i kad svi odu, verovatno ću ja da odem. Ti ćeš ugasiti svetlo i Apsolutno, ali otići ćeš dok god poslednji. postoje deca i postoje ljudi koji žele da ostanu ovde, da žive ovde i da se ovde razvijaju, ja ću sve da učinim, da im omogućim da sve moje znanje i iskustvo im prenesem i da oni budu bolji ljudi, bolji građani i da im dam najbolje savete i najbolje sisteme i najbolje treninge, najbolje reči da im ne posvetim. Što i činiš prema svoje dve ćerke i jesi zadovoljan, pa glupo zvuči da te pitam, jesi zadovoljan u kakvom društvu oni odrastaju, kako se boriš, to je suština pitanja, da oni, ipak su to ženska deca, kako, znamo koliko su, kako beše, tatina ćerka i mamini sinovi. Znamo koliko su vezani za tebe, kako uspevaš izboriti se sa vaspitanjem, zato što su već velika, jedna je prešla tinejdžersku uzrast, koliko mi se čini. Već studira, da. Već studira. Na fakultetu već završava. Dobro, opasnost prošla. Ona je sensei takođe, a ova mala? Teško je da vaspitavaš decu u današnjem vremenu, posebno kad znamo kako nam je društvo i koje su sve opasnosti, ali mi smo deca koji smo rasli u različitim periodima civilizacije, da se tako izrazi. Tako da smo svedoci mnogih promena, mnogih naučnih ostvarivanja, ratova, nevolja i šta još ne? I šta još ne. Ali duhovno ti si više prema istočnjačkim civilizacijama, s obzirom na to čime se baviš, a vaspitavati decu u kontra smeru, u surovom kapitalističkom smislu. U hladnoći zapada. U hladnoći zapada nekako mi se ne uklapa, popijem kafu ujutros, pojedem čorbicu i jesmo li mi dobar uzor našoj deci? Naša generacija. 70 i neka. Pa mislim da smo dobar uzor jer mi nismo navikli na trošenje mnogo novca i na ove kič situacije koje se danas dešavaju. Ranije smo sa mnogo manje para živjeli bolje i smo bili srećni. Danas ljudi traže danas ljudi ne idu u goste zato što se plaše da neće moći da ugoste svoje prijatelje i slično. Ima problema koji se vezuju za vaspitanjem, ali u stvari mnogo ljudi koji putuju na zapad misle da sve što se tamo dešava da je to zapad. A u stvari je sušta suprotnost. Sve je to sa istoka donese. Svi mi znamo koliko je stara kineska civilizacija i indijska. Dobro, ali ovi su je majstorski modifikovali na neki način. Oni su to možda samo lepo obojili. Kad kažu dobro prodali, marketing. Da, apsolutno. Kažu, ovo je sad moderno na zapadu, sve one male vitrinice i šta ja znam, minimalizam. Minimalizam je od uvek bio trend i stil istoka, nikad zapada. Japanaca, pogotovo. I sva ta tišina i oni su to obojili kao, znate, ovo je sad u trendu, sad je u trendu na zapadu feng shui, zen i sve to, a to je staro hiljadama godina na istoku. Tako da vaspitavaš decu u današnjem vremenu, treba si stvarno stručnjak. Sizifovski je to posao. Definitivno, zato što... A znaš što sam čula? Onomad, da sizifovski kod nas rade samo oni koji guraju partijske autobuse. A? Šta ćemo na toj temi? Šta bi promenio da si gradonačelnik Kumanova? Mnogo toga, dobro. Mnogo toga. Prvo bi promenio, napravio bi sve da promeni svest kod ljudi. Da ima što više tribina, što više besplatnih tribina, da se ljudi prvo educiraju i obrazuju u pogledu svega ono što se dešava u društvu. Koji su problemi društva? Dokle ćemo, Oliver, da imati edukacija kako da bacimo smeće? Plaćamo nekoga sa zapada da dođe da nam drži lekcije kako da ubacimo smeće u korpi. Mislim, ja nisam, izvini, molim te, oprosti, ali po ovome se ne slažemo. Edukacije, tribine, mi smo ti koji smo
Imala sam baš juče polemiku zašto dolazi Lepa Brena za 500 godina grada. To smo mi. Mi ne možemo dovesti Mark Knopflera, druže. Mislim, to je moje mišljenje. Možemo li ga dovesti? Ne možemo. Znači, dobro, izvini. To je nivo naših svesti, ali... Razumem te potpuno, tribine i edukacije u smislu svesti, promene svesti. A ako ne uspemo ni tada? A šta je sa partizacijom društva? Onda guraš još malo jače. Onda Sizif ovaj se pojavi pa gura. Onda moraš da nađeš neki drugi način. Sve dok imamo roditelje koji se bune kad ti nešto profesori kažu da nisu pravo. Sve dok imamo decu koja misle da su drugačije od drugih, sve dok mi se delimo na jedni i na drugi, mi nećemo da napravimo mnogo rezultata. Mi moramo svi da shvatimo da moramo svakog, kao što je bilo ranije, ako vidiš da neko radi nešto što ne treba, da li je to u saobraćaju, da li baca smeće na neko mesto na kome to nije u redu da uradi. Individualna odgovornost, znači. Apsolutno, ako ga mi ne opomenemo, ako mi to ne prijavimo, mi smo saučesnici. Moramo da radimo na taj način. Moramo da konstantno radimo na sebi, da svaki put kad treba da uradimo nešto što ne treba, da mi imamo neku kočnicu sve da kažemo ovo nije u redu da uradimo ovako. Nije za sebe i nije za okolinu. Na prvom mjestu, znači samo odgovornost da bude na najvišem nivou. Pa dobro, koliko energije trošiš? Evo, prošli put smo došli za naš dnevnik na makedonskom u našoj redakciji, Televizije Plus, da snimamo decu koja su uzela medalja sa skorašnjeg evropskog prvenstva, Šotokana, i ja sam baš primetila. A šta ću? Primećujem stvari, jednostavno takva sam. Ja sedim, čekam da dođe moj red za intervju i vidim da ste dali, znači nisu to naređenja, nego to je jednostavno pravilo koje bi trebalo svi poštovati. Da roditelji ne ulaze, pogotovo ako se ne izuju na dušecima gde vežbaju njihova deca. I vidim da 2-3 majke dođu da slikaju decu. Pa i ostala deca imaju roditelje i svi hoće da se slikaju. Znači, dobro si to rekao, individualna odgovornost. I šta obično kaže? Ti to uzima energiju da na svaki trening kažeš roditelji iza crvene linije, ko u banci, mislim, moramo i sve crtati. Ali nije samo jedan trening. Šta razmišljaš o roditeljima, o roditeljstvu u tim trenucima? Nikada te nisam videla nervoznog i sada te želim iznervirati i ti to ne vidiš. Roditelji nisu senseji. Roditelji nisu učitelj. Sensej nije samo učitelj. Doslovno prevedeno, sensej znači neko što je bio pred tebe. Neko što poznaje stvari. Mora da budeš mnogo dobar psiholog i pedagog da bi znao da radiš sa decom. Takođe treba da znaš kako razmišljaju roditelji. Tako da imamo mi nekih prečica uvek sa nekim roditeljima, stanemo na neku crtu gde se ne slažemo sa nekim stvarima. Ne postoji ona daljina dokle bi ja išao da bi našao reći da im objasnim. Znači, moj nivo tolerancije je strašno velik. Samo ono što uvek se trudim da im pokažem da oni imaju neke granice do koje može da idu, da ne bi ušli ono što nije njihova profesija. Tako da, obično uvek se dobro sporazumemo, osim ako nekad sakriju nešto od mene. Imamo takvih situacija da vidim ja da kod nekog deteta nešto nije u redu i da to konstantno primećujem i da kažem majci tako i tako, pa zna sensei, pa on je nezadovoljan od ovoga, ali ja nisam htjela da ti kažem, neka me tu grešiš. Znači, mi uvek moramo da surađujemo, mi smo tim. Znači, mi moramo da surađujemo i moramo da razmenjujemo informacije. Zato jer ako mi tako razmišljamo, mi ćemo od tog deteta da napravimo nešto. Ako krijemo informacije, ja ili vi, onda ništa nismo, mi smo tim. I kad roditelji shvate da je sensei deo njihovog vaspitačkog tima i da je jedan mnogo bitni faktor u njihovoj porodici, oni napreduju 200 na sat i su toliko zahvalni da mi je ponekad stvarno neugodno. Kako ljudi znaju da te ispoštuju i da... A cene, stvarno te cene, mislim da...
stvar, znači posao koji radimo, posebno kad idemo na takmičenjima, to je stvarno iscrpljujuće od jutra do sutra i da ti neko donese, kao što ima neki roditelji, znači da ti donese kafu, jednu šolju kafe, je vrh zadovoljstva i vrh poštovanja. A to je mnogo mali gest, ali gest napravljen u pravom vremenu, u pravom trenutku vredi čitavo bogatstvo. Da. A zamisli da ti neko donese litar rakije. Pa i to je dobar gest. Za svaku situaciju, da. Dobro. Gde je Mad King? Mad King je sve što si u životu napisao na socijalnim mrežama i potpisivao se kao Mad King. Ja sam stekla utisak da nije to baš ono pseudonimski Mad King, nego da se tu ipak kriješ ti. Koliko god hteo da povrgneš tu ono što sam sad rekla, mislim da postoji neka emotivnost, neka duhovnost i neka duhovitost koja te vodila ka tome da ti kreiraš Mad King na početku. Počevši sa onom koliko ti treba kafe dnevno, otkrivaš sebe. Ti otkrivaš Mad Kinga, međutim otkrivaš i sebe. Nemoguće je ne primetiti i pored toga što nisi nešto aktivan zbog ovog Ronin Dodža zapostavio si umetnost. Ali mora se primetiti i dan danas da u svemu tome se krije neko, pa ne bih rekla razočarenje, međutim srušeni neki ideal, ne mladosti, još uvek smo mladi, hvala Bogu, međutim naslućujem kao da si se razočarao možda u ženski deo ovog sveta koji je postao previše zahtevan prema muškarcima. Ja sam bar to tako shvatila. Popravi me ako grešim, ispravi me, molim te. Mad King kao ideja, normalno je da se ja krijem iza tog imena, to nije ništa sporno kod toga. 99% materijala koji sam pisao je iskren i je duboko emotivan. Često puta je bilo u edukativnom smislu da nekim ljudima otvori neke pravce, zato što nisam otvori oči. Da pokaže neke druge puteve, da nije jedan put i da nije život ćorsok. Svi mi u životu doživljavamo poraze i pobjede, to je konstantna situacija života. Ne postoji nešto što je večito idealno, osim ono za koje si željan da se boriš do kraja. Pa nije uzalud rekao Albert Camus, žele ti toliko puno da saznaš šta je sreća, ne treba se nikad pitati od čega je sastavljena sreća. To drži vodu. Za Mad Kinga naročito. Tako da... Htjela sam samo reći da imaš li osjećaj jednostavno da je belac, muškarac u srednjim godinama, ajde neću da kažem u najboljim godinama, međutim evo u tvojim godinama belac, muškarac, hrišćanin, lepo vaspitan, nismo bili ni ja niti iz bogatih familija možda, međutim nismo imali guvernante, nismo učili privatno francuski, međutim skromno, ali dobro odgojeni. Misliš li da je ugrožena takva vrsta muškarca danas? U društvu u kojem živimo. Zavisi šta muškarac... Zavisi šta muškarac Nemoj ti meni zavisi. Sad nemoj da relativizirati stvari. Jel misliš da se osjećaš ugroženo kao belac hrišćanin? Pa ne, mislim da ne. Mislim da ne. Zato jer da budeš poštovan i tražen od žena, ti treba da imaš šta da ponudiš. A da budeš voljen? Isto. Koliko ćeš da uložiš, toliko ćeš i da dobiješ. Što obično, loše je što 99% poeta, znači ljudi koji pišu poeziju, svi oni pevaju obično o nesreći ljubavi. O slomljenom srcu. Pa zato i pišu. Da im nije slomljeno srce, ne bi pisali. To im je motiv. Ali nije tako. Nije tako u suštini. Zato što nekad mi previše nekad tražimo neke stvari koje previše idealizujemo neke stvari u životu koje su toliko obične i toliko... Recimo šta? Muški svet? Generalno ili ljudi kao ljudi? Ljudi kao ljudi generalno. Mi previše komplikujemo stvari i onda se nađemo u nekoj situaciji da nam nešto smeta.
I da se brzo A u stvari je, apsolutno, u stvari je sve je mnogo jednostavno. Preterujemo sa nekim stvarima koje mi mislimo da treba da radimo svaki dan, a u stvari ne treba da radimo. Zaboravili smo da kažemo volim te, da kažemo dobar dan, da kažemo dobro jutro, da kažemo izvolite kafica i takve neke stvari. Znači da budemo skromni na rečima, a da sa malo reči kažemo mnogo stvari. To smo zaboravili zato što smo zatrovani internetom, nekim drugim životom i više nam je bitno kako će da izgleda naša slika na Facebooku, na Instagramu ili u stvari kako mi izgledamo živu. Da, i dobro, reči su suština, reči su, a dela naročito. Mnogo malo ljudi čita danas. Mnogo malo ljudi i kad gleda nešto na televiziji, gleda nešto što je pametno. Znači, gledamo neke stvari samo da nam prođe vreme. I kad nam prođe vreme, onda se čudimo zašto nismo uspeli u životu i slično. Da. Vidim da pratiš ove, kulturološki si aktivan i pored toga što imaš puno obaveza, mislim ovako i privatno i putem Ronin Dodža i posao, kuća, posao. I vidim da pratiš promocije knjiga. Bio si nedavno kod Miloša Stamenkovića na pokojnika i njegov. Da, bilo mi je drago da odem kod njega. Veoma ga cenim. Generacija mi je u školi bio. Iako mi ne podržavamo, to je to što kažem, mi smo ti ljudi koji ostajemo ovdje i treba da se držimo jako. I da shvatimo da ima i ovdje mnogo lepog, zbog čega bi se živjelo. Ne treba da mislimo da smo mi ljudi, iako smo bogati iskustvima i imamo šta da ponudimo, da smo mi neka vanzemaljska bića koji zaslužuju nešto više. Ako ti nemaš, kad jutro ustaneš da ti neko skuva kafu ili da nekom skuvaš kafu, prijatelja sa kojim ćeš da se čuješ u toku dana, da okreneš neku priču i da uveče ima sa kime da spodeliš veče i slično, decu kojom treba da se raduješ, da sa njima posvetiš dobar deo svoga vremena, da i od njih napraviš uspešne, pametne ljude. Šta je drugo u životu važno? Uvek su male stvari velike stvari. Uvek su male stvari bitne stvari. I male stvari su tajne velikih majstora. Apsolutno. Da znaš da je tako, stvarno. Mislim, ovako ne razmišlja baš svako. Možda još neko iz naše generacije, međutim, danas su neka druga vremena, danas se više niko ne sjeća ono što je rekao, evo ponovo mi ne znam zašto otkud mi ta inspiracija da citiram Albert Camusa čitavo vreme, ali on je rekao, u sred zimi, u sred hladnoće, ja tek sada, posle 40. svoje godine, saznao sam da u meni tinja jedno nepogrešivo leto i živi uvek. Pa zato što si čovek kao što si, zato sam iskoristila njegove citate. I kad je zima, u tebi je leto, zato što imaš cilj i ostvaruješ ga uspešno. To je u suštini čoveka. Ako ti celo vreme razmišljaš negativno i non stop okrivljuješ nekog drugog za svoju nesreću i zašto nisi uspeo i da se celo vreme postavljaš ulogu žrtve, ti nikad nećeš da budeš srećan. Eto, zato si trebao da dobiješ novembarsku nagradu ovoga puta, ali ja ti želim svu sreću sledeće godine. Puno uspeha u radu sa decom, Ronin Dodžo. Mali vam je taj prostor, trebate razmišljati za veliki prostor. Biće još nekih promena. Da. Samo zdravlje. Meni je stvarno drago što smo generacije i što ne savijemo kičmu tako lako. Ja nikad nisam čula da je Oliver Miloradovski ili Ronin Dodžo ovaj sensei što danas, poštovani gledalci, gledate u 13. izdanju našeg komparativa. Nikada nisam čula da si otišao da kažeš, ne daj Bože kod neke političke partije, da kažeš možemo li ne da napravimo neki dil da ja uzmem ovaj prostor. Recimo, stoji prazan ovaj što je bio ranije pionerski dom. Mogao si od tog prostora da napraviš izuzetno nešto, da bude dobitak za ceo grad i da ne plaćaš rentu, zato što si ti društveno korisna osoba. Ali nikad te nisam čula da si, neću sad da se izrazim vulgarno zbog naših gledalca, nisi otišao da se moliš nikome, evo. Suština je, znači imaš onaj teži put, imaš
lakši put. Lakši put ima svojih nekih zahteva. Teži put je malo duži, možda mnogo duži, ali je lepši. I slađi. I slađi zato što ja, ako uopšte i se obojim nekom partijskom knjižicom, tako se izrazim, onda će da bude tu negodovanja sa druge strane i uvek će da bude neko, znaš, on je takav ili ovakav. Znači ono što hoću da ostavim utisak i... Etiketiranje, ne treba ti etiketiranje. Onaj pečat koji hoću da ostavim je da sam ja osoba koja je otvorenih vrata za sve ljude koji žele da od svoje deca naprave nešto bolje. To je na prvom mestu. I sve te stvari koje ih boje na jednom ili drugom bojom mogu samo da učine nešto što nije ideja jer oni dođu. Znači, moja ideja je da oni dobiju tamo edukaciju koja će da napravi jedan deo njihovog karaktera koji će da bude čist i kvalitetan sa onim kvalitetima i onime što sam im ja dao i moji učenici i moji asistenti. Tako da... Šta vam znači to OS? OS se kao uzrečica koristi u karateu u znak poštovanja. Inače potiče od dve duge reči u japanskom jeziku Ohaio gozaimasu, što znači kratko prevedeno samo hvala. Samo hvala. Samo hvala i obično se kaže mlađim osobama. Malo je kod nas interpretacija drugačija od onoga što je istina u japanskom jeziku. Zato nisam mogla da shvatim. Kad starijoj osobi u Japanu kažeš os, ona neće to da prihvati. Kaže, nemoj da se meni obraća sa os, ja sam mnogo starija osoba od tebe. Šta to znači kod Japanaca, mi ne znamo, ali to je kod nas u karatu i u našim borilačkim veštinama već dugo vreme, verovatno zbog uticaja zapada ostalo, tako da konkretno os kod nas znači samo znak poštovanja. I mi ga tako i koristimo, ne razlačimo zašto i koja su njegova suština. Dobro, i ja puno pitam, možda nisam smela, ali... U redu je, tu smo da odgovorimo sve, nije problem. Dobro, htjela sam za kraj ovog veoma prijatnog razgovora da ti kažem da se obnavlja ideja strašna koja će se tebi dopasti, da imamo ponovo gitarijadu u Kumanovu. Šta kažeš na to? 29. novembra je u Zanatskom domu. Hoćeš doći? Definitivno. Definitivno. Kao učesnik gitarijada, mnogih gitarijada u gradu i bend koji je skoro 20 godina postojao, sigurno ću da dođem i da ispoštujem to, jer ja sam bio i jedan od ljudi koji su hteli da to ožive u gradu već dugo vreme, ali radi nekih svojih obaveza i previše posla. Nisi se mogao i u tom delu aktivno dati. Razumem te potpuno, da. Čovjek sam koji kad nešto radi, hoće da to odradi onako kao što treba. Dobro. Da bi stvarno imalo nekog efekta. Ako nešto radimo, onda treba, ako se založimo za to, da to odradimo onako kao što treba i da ima nekog rezultata. Ako se uhvatimo za nešto pa samo čaškamo malo, onda... Pogrešno, sve je to pogrešno, da. Nisam ja pogrešan čovjek. Dobro, ti si metodičan, dobro. Znači, vidimo se na gitarijadu. Možemo čestitati za kraj ove emisije 75. godišnjicu oslobođenja našeg grada, jubilej 500 godina. Ja ne znam, toliko su toga uradili da ubili smo se od posla. Šta ćemo raditi do godina? Pa do godina je 500 kec. 500 kec, da. Lewis. 500 kec, da. Naša. Lepo, neka je srećan jubilej, 75 godišnjica grada, 500 godišnjica od osnovanja grada, od postojanja. Mislim da treba da razmišljamo pozitivno, uvek, da ovo može da bude lepo mesto za život i da nemamo potrebe da idemo negde drugde. I da mislimo da je negde drugde raj i da je negde zemlja čuda ili Disneyland i slično. Možemo i ovde da napravimo da nam bude dobro i da bude sve lepo samo ako budemo malo više pazili na sebe. Da imamo malo veću samoodgovornost, malo više pažnje da posvetimo sebi i svom domu. Što kažu, stariji ljudi prvo gledaju u svojoj kući, u svom dvorištu
onda gledaju u dvorište suseda i dalje. Tako da, neka je sa srećom jubilej. Biće dobro. Ostajemo ovde, borimo se, biće dobro. Jel sad pravi trenutak da ti kažem os? Da, na kraju. Da. Os, poštovani gledalci. Završavamo 13. izdanje emisije na srpskom jeziku Komparativ na vašoj omiljenoj lokalnoj televiziji Plus. Doviđenja.